S obzirom na katastrofalnu situaciju koja u metalurškom kombinatu Azovstalj, rukovodeći se čisto humanitarnim principima, oružane snage Rusije najpre ponudile su ukrajinskim nacionalističkim militantima i stranim plaćenicima u fabrici Azovstalju u Mariupolju da se predaju do 12 časova po moskovskom vremenu, saopštio je danas načelnik Nacionalnog centra za upravljanje odbranom Mihajl Mizincev. S obzirom na katastrofalnu situaciju koja u metalurškom kombinatu Azovstalj, rukovodeći se čisto humanitarnim principima, oružane snage Rusije još jednom nude militantima nacionalističkih bataljona i stranim plaćenicima da do 12 časova po moskovskom vremenu prekinu sva borbena dejstva i polože oružje, rekao je Mizincev, a prenosi RIA Novosti. Dodao je da će svima koji polože oružje biti garantovan život. Obraćamo se svim vojnicima oružanih snaga Ukrajine i stranim plaćenicima pri ciničnom odnosu kijevskih vlasti. Sve vas čeka nezavidna situacija. Nemojte da ispitujete svoju sudbinu, već donesite jednu pravilnu odluku za prekid vatre i predajte se već sada, gde god da su vas vaši pokrovitelji naterali da ratujete za ideju nacizma. Ruska federacija garantuje svakome od vas život i poštovanje svih normi Ženevske konvencije o ponašanju prema ratnim zarobljenicima, kao što je bio slučaj sa ukrajinskim vojnicima koji su se ranije predali u Mariupolju.